Evo, obećavam vam glasno, još ovu novu godinu odradite i
Ja sam mislio Rumpelstiltskin. I ja mislio, ja sam mislio. Čemu Rudolf? Rudolf sam zaboravio. Čemu Rudolf služi crveni
doprinos da bi bio kao ja. Da bi pokazao koliko je hladan na polju ili da bi dedi osvetlio put u mraku. Da bi bio lep. Nemaš, pa da bi bio lep. Da bi si da je tri. Tri. Dva. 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 Da bi si da je četiri. Sam rekao tri. Tri. E, pa ja sam. Ja da nije. Da mislim da mu svetli nos u mraku. Kako Deda Mraz ulazi u kuće? Kroz dimnjak, pa na ulazna vrata. Ne. Kroz dimnjak. Kroz dimnjak. Jer to je dva. Dva, jedan. Lopovski. A otkud ja znam kako ulazim? Valjda kroz vrata. Malo pužo. Koju, a, ovo znam, koju poslasticu obično ostavljamo Deda Mraz? Čvarki! Molim te, pusti me oče čvarki da se mogu ja? Ajde čvarki! Moj omljen na poslu. Pa već ćete da vrat u Srbiju da nijede čvarki, mislim, ne budu. Mleko! Izgledam lepo. Ne volim čvarki. A gde živi Deda Mraz? U šumi na severu. Šta obično stavljamo na vrhu jelke? Crveno jaje! Crveno jaje za pošto! Ej, za pošto! Vi sve znaju. Mene kad sam pravio ili šta je bilo? Našu ću po... Koliko te da vraz ima i vraz? Aha! E, to ne znam. To nisu mi jedni. E, stavljamo, ko je na slici? Grinč! Uoho! Zelenjak! Zelenjak! Napsa, njak! Grinč! No, zelenjak! Grinč! Zelenjak! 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 Prema crtaču, šta je ukrao Grinč? Jelke! Jelke, kolačić ili Božić? Jelke! Božić, ble! Božić, ble! Božić! Ble! Ja mislim da je Božić. To je pitanje! Vam, trudim se. Božić! Ivančo, stisni ga tamo. Božić! I... pobedi. Ali nije tamo! Čekaj, ne. Pa kako nije tačno, ako je tačno? Grinč! Dani, to smo rešili. To je to, kraj. To je to, kraj. Pobedi! Pobedi! Come on.